Svanilo je iznad crkve Svetog Marka, čistači u žutom ulice su prali, kući su se vukli parovi iz parka. Šta smo mogli, mi smo jedno drugom dali. Dobro jutro. Otresaš sa suknje lišće i prašinu, stružen s pantalona ostatke od blata. Lako i sigurno bežiš u tišinu, čekaju te dole taksisti kod jata. Dobro jutro. Cele noći ti si forsirala konjak, jutro kvari sinoć započete veze. Zorom si me šupnula ko posljednji dronjak. Ja sam ti uz piće došao ko meze. Ima neka tajna veza za sve ljude zakon krug. Njome čovjek sebe veže kada bira neki put. Sidro koje lađu čuva da ne bude buri pljen, to ne skupa sa tom lađom jer je ono dio nje. Ima neka tajna veza za sve nas. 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 Bravo ste. Lepo, gosti jutarnjeg programa, Branislav Lacić i Gratimir Stačević. Dobro jutro. Dobro jutro. Došli, Branislave, napokon ti malo kod mene. Evo, konačno, posle takmičenja malo da danemo dušom i da, dobro, da se posjetimo. Dobro, ti voliš da se družiš sa više milionskim narodom, ali evo i ovdje nas. Da. Gledam mnogo gledalaca. Kako je tvoje iskustvo? Lepo je bilo pojaviti se. To je jedno lepo iskustvo za tebe. Pa eto, posle tri kadura, stvarno, posle, znači to je neki 12-13 godina nepojavljivanja, i skupio sam nekako snagu i svake godine svi, što se ne prijaviš. A ja više, pa ne mogu se prijaviti, zato što danas ljudi slušaju neku, što kaže, drugu vrstu roka i smatraju da je neki pop danas rok i tako. I onda, ajde, rekao, mogu sam nekako snagi i rekao, krenuo sam sve to. Prošao audiciju, sve to tako, 3.500 ljudi je bilo na audiciji, prošlo kompletno te stvari i od 400 onaj, znači ja sam biš, znači ušao tu i taj top 40, jako lepo iskustvo što se tiče pevanja narodne muzike i svega toga, što nikad nisam imao iskustvo, dobro je na kraju prošlo. Dobro, ali žiri te podržao, zadovoljni su, lepe su kritike. Lepe kritike svakako, znači od strane Harisa i od strane Marine i Miroslava Ilića, Bora, pogotovo Ceca. Šta još, što kažu, meni je uvijek bilo najteže kao roker da podignem 4 narodnjaka da glasaju 5 stolica. Jer Bora je čuje mene, mislim, zna me iz priče Trikadura i nisam, što se kaže, loš roker, a sad narodnjak. Treba narodnjake podići kao ovaj rokerski pevač. To je bilo. Gradimire, vi ste drugari već 30 godina. Od školice se družite. Od školskih dana, moguće čak i od predškolske, ako se ne varam. Da. Dosta dugo se družimo i muzički sarađujemo.
uspešno. Nada se da ćemo i produžiti do karijeru. U nekoj bliskoj budućnosti, verovatno ćete i sarađivati i nastupati. Da, da, to su sad neke dogovori naši, to sad sve ide nekim tokom, ne treba ni žuriti, lagano, mladi smo. U najboljim godinama, vreme je pred nama. Dugo si režeš gitaru? Pa možda 25 godina, što je dosta dugo. U principu. Da. Imao sam vremena da naučim po nešto, je li tako? Busije u Grinovci, mi se tamo lepo vidimo. Da, da, da. Ja stvarno jutarnji program do duše prebacujem malo vamo, malo tamo, ali stvarno Staru Pazovu i volim. I inače volim ovdje da izađem i pevao sam par puta ovdje u Staru Pazovu. Kako ti se čini tamo? Mi smo barem vidjeli da nisi imao tremu, odnosno ja, da nisi baš nešto. Tremu imao, do duše šetaš sa napred nazad, jel time je ubijaš tremu? Pa, nije sam taj trema je do onih vrata. Znači, kad se ona vrata otvore... Prestaje trema. Meni. Barem prestaje, tebi. A nekima je obrnuto. Nekima je obrnuto. Zašto? Zato što prvo taj žiri neće nas pojesti, tu su da nam pomognu i savjetima. Drugo, ako znaš da pevaš, brate, nema tu šta. Nema čega da se stidiš i da te sad ubije. Pustiš glas. Tako je. Dobro, ali trema čini svoje, pa nema glasa. Pa mnogima je. I ja znam da su mnogi na probama lepo pevali, kad su došli mi su jako su loše. Šta se dešava? Gledalci, odnosno, mogu da dođu do Busije u Grinovac ili tako, da te gledaju? Da, da. Trenutno sam, ako smijem da kažem, svake subote u Grinovcima, sviram u jednom lokalu na centru. Smijem da spomenem. Naravno. Wood lokal. Pozdravit ćemo Vud. Da, da, izuzetna ekipa što se tiče i ugostiteljstva. Jel šaraš za zabavnjaci, narodnjaci ili si striktno? Striktno zabavnjaci. Sigurno si zabavnjaci. Rock and roll i pop rock, računam kao... Ono što najbolje znaš da pevaš, što i pevaš. Pa nije problem narodna... A zašto si onda pevao narodnjake? Tako je bio dogovor da se malo pevi narodnjaci, zabavnjaci? Pa Milica mi je skrenula pažnju, Mitrović, da moram, znači i pored roka moraš znati narodnu. Ja sam rekao, prihvatit ću taj izazov i to je ovaj... U dve emisije baš dobro prošlo. Ja sam to pevao na moj način, rokevski. To su svi vidjeli i dosta se i žiriju i publici. Kao što bi narodnjaci drugačije pevali. Pa teško bi oni rokevski. Šta ćemo još da čujemo? Pa još dve numere, ako ćemo spajati. Spajat ćemo. Da, Prljavo kazalište, Marina i naravno moje povede, moje Dajre. Ćemo za kraj ostaviti. Paži, izvolite. Hvala. Božićno jutro, sneno i mutno. U kaputu očevo. Mačica preveliko. Ja došao sam na njena vrata, da joj kažem baš da odlazim. Jer niko nije znao sakrit suze ko Marina. Imala je oči boje vena, boje vena, boje Dunava. Uje, uje, boje vena, boje Dunava. Uje, uje, boje vena, boje Dunava. A ja... Ja ne mogu bez nje, Bože, Bože, spasi me. A ja ne mogu bez nje, Bože, Bože, spasi me. Ne mogu bez nje, Bože, Bože, spasi me. A ja ne mogu bez nje, Bože, Bože, spasi me. Nede iz daleka, čuju se dajne, mesečevom rekom, dolaze cigani.
Ako umrem sada, kupite dajne, jebe mi tiho, ali mene pamtite. Ako umrem sada, izmire u oku sjaj, da li je java il san, dajre dajte mi vi, navire pesma u meni. O, Branislave, svaka ti čast. S obzirom da je ovako rano ujutro. Rano ujutro i sediš, nije baš ni lako pevati sedeći. Hvala lepo što ste bili moji gosti. Hvala vam. Obavestite nas kada negde nastupate, kada budete tandem, budete nastupali tu u Pazovi okolini, da dođemo da vas gledamo, bodrimo. Ajde, nešto lepo zaradite. Biću 26. u Novoj Pazovi, klub 22. Lepo, odlično. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala. Hvala puno za publiku.